Zašto nije to? To je zato što si ti moj svijet. Rođendan ljubavi. Dobro jutro. Dobro ti rođendan jutro. Ajmo teretanu. Ajmo teretanu. Rekao si danas mi govoriš danas sve. Govorim ti danas sve. Idemo teretanu. Nemaš upalo mišića? Imam. Izvada idemo teretanu. Ja ću da natram hlada te budem da ti ne smiješ više da uraš. Ma ko je daj se hljad? Jezik mu je kao cicak grebe velik po faci. Ćao, hlad. Dobro jutro, sveća nedjelja. Srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš. Želi ti Serbijan. Možemo slušati 24 sata. Ajde šitih najedno. Šta kažeš hlada, mi pobjegnemo na jedi danas. Znači goca ko se spomene lakiranje noktiju, pravljenje noktiju. Ja nemam šanse ću ovo ponovo da preživim. Da misliš kad samo želiš da preživiš rođendan? Moraš da složiš veš. Lijepo! Ne, to nije lijepo, vidi kako su moje peškiri. Dario! Nisam ja ta neka Monika iz Friends. Na mene radiš to da bi ti ja rekao, aj dobro, nemoj ja ću. Ne! Ej, pa složi to! Pa šta slažem, gledaj, ovo buć buriš neki, brate. Tako. Šta ima da ga složim, brate, isti džavo koji nije složen. Što si rekao da, Niko kupam? Jesi rekao da niko kupam? Da. Tiho kupaj. Sve se mnoje za mnoho te volim. Možeš biti srećen i nasmijen. Zašto se ponašaš kao čovjek? I feel you. Da, stižak, da, hladno, treba malo preživjeti. Aj, ima kanđer, kažeš mu seći nokne. Ti mu se... Nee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 
Hoće si miris? Kri, pridjeti, boba moja. Prošli ću sam ja sebi. Stani! Pa slomit ćeš sebi. A ja se pomoći. Aha, koliko je drama, jura. Bro, ne možda živiš s kanđama, grebeš na sve. Znaš šta? Plaći moj kozmetički salon, brate, za Kerana. Kako ih ti kupaš? Samo ih zalimaš. Ej, prison boys! Prison boys, stay in prison! He escaped, pobegle! Pobegle ovaj drugi! Dario, bezobrazno si, evo ti! Neću da ih kupam! Ajde, bravo, hvala! Neši što pa se smrdeti. Zato ti kažem, brate, smrdiš kod tvora. I te goca kupao dve nedelje. Koji sam ja, koji? Kakav si šaba, brate. A, brate, mogu samo još da ti isfenira, brate, obisan si. Sad je da ne pravi problem. Kratos, drama queen. Kratos. Izmini, nemoj se ljutiš. Moraš se kupat, jako si buđak. Ti smrliš duplo više od hlada. Znam da djelo je strašno. Sve je okej, Kratos, sve je okej. Bravo, smrga mali, bravo si. Bravo, brate. Isplivavaju neki čestice iz njega, brate. Ja ne znam šta je on radio. Ajde, lijepi. Dođi, dođi. Izvolite, možete na slobodu. Vidi moja torta. Wow. To mi je torta. Sviđa mi se. I lebac, a? Da. Ne! Zašto gledaš moje poruke? I zašto je ona to meni poslala? Ne znam, brate, što ti to kupila. Ajde, znam zašto, što sam ja rekao da si mi kupio ogrlicu. Kako ti znaš da si ja kupio ogrlicu? To sam mi rekao pre, ne znam. Nisam. Jesi, rekao si mi neku
pesiku. Do rođendana? Da. Sam ja glup, brate. Ja kao sve u svojoj glavi mislim da krijem od tebe. A naš sam... Aj sad dođi tu u dnevnu sobu i zatvori oči, iznenadi se. Ne! Upropastio sam sve, brate, iznenađenje i sve. Planeta. To je zato što si ti moj svet. Drugo značenje je zašto ćemo ja ti dobit ćemo svet. Zna sam. Pad nisi bilo. Al ti dobro stoji. Slavi. Slava. Nebitan si. Goca naručila pizzu za večeru, a ja za tebe imam ovo. Pricni play. Pre godinu dana bili na Daini, na odmoru. Viš kaj je hlad bio mali, kaj je skoro poginuo. Ne prilazio mu. Stani, drži ga tu, ja idem gore, jedem gore. Da smo rekli sebi, želimo svaki mjesec dana, idemo 4 dana na odmor. I onda da, kad se vratimo da duplo jače snijemo, duplo bolje. Godinu dana nismo to ni jednom uradili. Još malo pa smo stigli. Da. Vozili smo skoro 3 sata. Kakav sam šofer postao, Tesla autopilot mi nije ravan. Prođe pola sata, ja gao, wow, ko je vozio kola, vrata, ja držim volan. Tog se zamislimo. Gdje si Krikri? Mi se tebi sviđa ovdje, ti se sviđa. Ovo je život. Prvi dan pečemo roštilj. Me zanima koliko ćemo puta peći roštilj za ova 4 dana. 8 puta. Toliko ćete smoriti više roštilj, će biti po zonu, više nikad ne pečem. Vidi, došla kuća. Gdje si, drugar? On je bio i prošle godine. Pa gdje si, mali? Pa gdje si, lipi? Mali? Gdje ćemo doći? Kri, kri. Ok, brat, smirite se. E, čiji si za ti? Još jedan je došao. Ti. Gre, budi dobar. Ma vidi. Mnogo bi zgledao da imam pet karogla. Strepo. Prošao već skoro ceo dan, blejmo mi. Imao sam neka peciva, sam kupio neke kifle slatke. Kaj, pojedem jednu kiflicu. I stojalo mi je tu, pored ove ležaljke. Tu. Nema peciva, nema kese. A znam da hladi i ovaj malac nisu jeli. Kako vas nije sramota? A to je bilo slatko. Buras, tu je bilo na 6 kifli. Ulizali su likovi, sve su pojeli. Šta si radio? Na sad će Goca da vaspita lutalice. Vole, one sretne, brate, mi sad ima još unutra. Oni su ušli u našu terasu i ukrali su. Da, izneli su napolje i pobegli. Iza kuće, da mi ne vidimo. Da. Moj umarni dječajac. Ćao, Kriki. Kako je lijepo napolju, gledajte ljudi. Evo ga, bukvalno posljednji namis. Kako je bilo divno, kako smo se odmorili. Mislio sam da će na kraju biti u fazonu kao oh my god, zašto se završio odmor? Ali istina je da čekam da se vratim nazad, da snijamo i da montiram. Vraćamo se na posao. Kako se tebi, Goce, svi do odmor? Jedna čekaš da se vratiš? Ne dostajem brige. Goce je zagorela. Znači, gle, račine. A, boli me se. Ja sam izgorao, Goce je next level izgorao.